Pozdrav svim Balkan Fitove ovdje, danas ćemo igrati Minecraft mapu, to je parkour Minecraft mapu. Oprostite što nisam snimao dugo, ali ja sam kreativ. I kad sam ja ušao u mapu sama je u kreativu, ne znam ni zašto. I još nisam počeo snimati, slučajno sam zgazio ovdje. Znači, a sad skužimo. Mi trebamo ovo preskočiti. Ovako. I što onda bude? Ja se vidim kroz zid. Znači. Ne znam ja baš puno engleski. Pa ne znam ovo prevod, pa neću čitat. Znači. Sad vam što će se desiti kad idem ovo. Evo ga. Znači. Odavde krećem koliko ja vidim je. Znači, ajmo. Šta sad ovo? Sekunda. To je nevidljivi blok. Daj, kako nije nevidljivi? Šta je ovo? Da, ovo je tekst, ne. Zar ovo nije tekstura? Ne, nije ovo tekstura. Nema veze. Hajmo. Gdje? Sad kad bi ja skočio pao bi. Moj. Ne bi. Znači, skačemo. Ovo će biti lako. Samo da ne padne. To je isto kada sam nob. Šalim se. Samo još fali kad bi pao crko bi. Ovako. Ovdje je nevidljivi blok. Mislili su oni mene. Ali ne može. Sad nevidljivi blokovi. Tako. Prešli smo. Da je ovo kraj mape. Baš bi kratka epizoda bila. Stage 2. Šta je ovo sad bilo? Alo? Da. Dobre. Kužim. Ovo će biti lagano. Možda. Sam da ne padnem. Zamalo. Ja koliko znam ova epizoda će biti duga. Ima 10 za prelaženje. Daj, glupo. To me nervira. Ne. Ne mogu ni ovo pogoditi. Ovo mi izgledaju kao neke ribe. Ovako. Ne. Dobre. Ne, tu. Ovako. Ovdje sam pao, ne, opet. Sam sam ja to slomio, nisam. Ovako. Možda nam ovaj put bude sreća. Ovaj video će možda više od 15 minuta biti. Jer ja ne znam baš prelaziti ove parkour mape. Ovdje uvijek padnem. Kako to? Pa to je nemoguće za prijeći. Ovako. Ja mislim da već snimam 5 minuta. Sad ne znam. Ajde. Ovaj put moramo uspjeti. Zaleti se i bum. Ne, hoću to. Sada tu gore. Prešli smo. Ovako ćemo. Tako. Da ne bi pao. Ne sad ovo. Šta se onda ovo ja. Tam se bolje vidim. Ovako vidim.
Eto 15. Sad morat ću ovo pavati. Ako padnem, vraćam se ovdje. Hej, znači, neću se. Aha, nešto mi gore vam. Nije. Ne, još. Pa ja, kada mi ja, šta mi je zaustavilo? A pa to onda ni ne ide tamo. Ja ću samo ovo pratit. Pa mogu se samo skočit. I ne. To je, a ne, nije tu mora treba. A nije. Iz početka. To bi. A ne. Hajde. Samo pa da nismo pali. Ne. Majde, odmah ćemo odavde. Ne. Dobre. Ne. Tamo treba. Hajde, možemo mi to. Hajde. Ne. Proto je ovo meni preteško, mi ćemo ovdje stati. Ovo je kao checkpoint. Znači, idemo. Gdje? I to. Hajdemo ubijati. Ne! To je nevidljivi blok. Šta je ovo bilo? Kako ovo ne kuži? Barija. Stavim to tu. Ma. Možeš sad proći. Ali može. I idemo na treći stage. Šta je ovo bilo? Evo ga. Bilo se razlazi. Da nije možda ovo trebam, Kako je tako brzo? A ja, neko ja da bude, da imam jump boost. Pa mi to izgleda nekako to da skoči. Pošto će ova epizoda biti duga, neću sve snimiti, nego će biti druga epizoda. Druga epizoda, pošto će mi se dugo stavljati na YouTube, pa, vidi. Gdje je sad? To bi se moglo biti. Ne, kao sam pao. Kad ovaj stage pređemo, bit će kraj epizode, već snimam 10 minuta. Mislim, to negdje ne vidim, nego mislim da snimam već 10 minuta. Ovako, gdje sad tako. Tu. Uspjeli smo. Ovo stage mi je prelagan. Samo da ovdje ne padne. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!